poštovani gledalci, dobar dan. Evo nastavljamo priču o našim ljudima. U ovoj današnjoj emisiji vidjet ćete dvoje mladih ljudi koje sam ja upoznao letos u Beogradu i koji su mi ispričali svoju životnu priču i svoj životni poduhvat. A to je, oni su rešili da dođu u Srbiju na jedan vrlo specifičan način, a to je sa jedrilicu. Oni su ljudi koji se bave jedrenjem i vole to, pa su rešili da iz Tampe na Floridi preplove Atlantik. Kako je to bilo i kakve su sve izazove doživjeli, čućete u razgovoru sa njima. Pa evo da pozdravimo porodicu Filipović. Kaže mi, šta je prelomilo da vi prodate kuću i da krenete na takav jedan put? Pa znaš šta, ne možeš sve. Znaš, ne možeš sve. Ali meni se prelomilo kad smo se razboleli. Valjda tu čoveku to negdje klikne. Valjda ti dosadi, ti više... Ali mi smo tu sve nešto, pa dobro, ićemo za 4-5 godina. Kad, ne znam, Luna završi, krene na fakultet. A još da radimo, znaš. Da radimo, da zaradimo. Fali ti uvek još malo. Uvek fali, nikad dosta. Treba ti još ovo. I onda se Peđa razbolio 2000... Ja više ne znam te da, 2017. On je dobio cancer testisa. Testicle cancer. I to nas onako dobro šamarilo, u smislu ono svesti da... Mislim, kad se desi, i to su malo sporili mi, on je krenuo, posvetio se brodu više, to je bilo nekako njegovo gde je on uživao, i iako je bio težak posao, ali uživao da bude na vodi. Ali sam ja tada odlučio čak i da prodam, taj naš prvi brod, ja sam odlučio da prodam. I onda sam rekao, eli, slušaj, aj, odradio sam i ovo šta sam hteo, sve sam na te snove moje odradio, znaš, to je to, kupis brod, preseli se tamo gde je more, gde su palme, znaš, sve to uradio, ja sve odradio, napravi firmu i to sam uradio. Dobij rak i to sam uradio. I onda sam, ja kažem, jeli, znaš šta, ajde mi kupimo motor, još nisam uradio da vozimo, znači, motor po Americi. I tako da smo i to uradili. To smo radili. Evo vozio sam taj motor jedno 4-5 godina. Non stop na motor. Da. I se obišli celu Ameriku? Nismo celu, ali obišli smo dosta. Da, dosta smo se vozili. Znali smo da sednemo na motor i odemo par dana, samo da vozimo u jednom pravcu par dana. Jeste sretali one bajkere? Jesmo, bili smo i s bajkerima, Daytona bike show, Lisburg bike show. Trebali smo da idemo, sad šta nisam uradio, ali to mi nije bilo ono moram. Rotsik se. A nije. Rutu smo odradili kolima. Ali nisam odradio Sturgis, tamo kao iz Mad Maxa ona ekipa što se skuplja, to je Sturgis gore na severu, to je par miliona ljudi dođe u grad koji je par hiljada ljudi. Sa motorima. To je totalno ludilo. To je kao iz onog filma, znaš, kad onaj stoji, onaj... Ne, ali to je kao od Sumraka do Svitanja, ako se sećaš onog filma, kad onaj stoji ispred one kafane, Black Pussy, Yellow Pussy, znaš, kao uđite, imamo sve pussy. I have Black Pussy, Yellow Pussy, znaš, kao welcome. A šta je prelomilo, da se vratimo? Na brod. Šta je prelomilo da krenemo? Zatim, otišla se s teme. Pa nije, ona je imala ovaj njen problem, da. A dobro, on je to završio njegovu operaciju. Posle dve godine kreće moja, još jedan šamar jednim kancerom. Nemoj ih ovi što žure da promene. A vidiš, sad ću ti nešto reći, izvini, jel, ja se sad prekinuo, a moram nešto, ima u Njujorku isto jedna priča, kad vidiš ove Njujorčane sa brodovima, znaš. Uglavnom na reci Hudson vidit ćeš da svi, vidiš kako onome tamo brodu, kako mu visi bumper, onaj za zaštitu, ja možda zumiraš, onaj vidi mu se bumper visi. E, na reci Hudson svima vise ti bumperi i svi, zašto se sudaraju, znaš. A inače kaže land lovers, to su ti ovi zaljubljenici zemlje, kada vidiš ove sa kapetane da mu vise ti, znaš, ovi bokobrani. Da, to su ti land lovers, u stvari, nisu ti ljudi stvarni sa vode, znaš, tako ih prepoznaš, znaš. Weekend warriors. Weekend warriors, da. Ono je ozbiljan lik, vidiš onu jedrilicu tamo. E, vidiš šta je lepo u Beogradu, dođeš i vidiš jedrilicu, vidiš jednu isto parkiranu koja se treba da se radi, i vidiš ovu jedrilicu, i onda shvatiš da kultura ljudi u Beogradu, da smo mi u stvari... Morski. Da smo mi u stvari morski ljudi. Beograd je na slikama starog Beograda imao jedrenjake, ako sećaš ovih slika. I tu su bili jedrenjaci, znači uvijek se jedrilo.
Imamo lepe klubove jedriličarske. Sad na Avali postoje stubovi, dok postoji dok sa kopčama starim metalnim za brodove. Na Avali. Valjda kad je bilo more toliko podignuto, to je ono panonski mona. Aj nastavi ti, ja s tebe prekinu, izvini, ali... Pa ništa, mi se vraćamo na to šta se desilo da prelomimo. Jeste. Onda je bila moja bolest koja je bila onako isto prilično ozbiljna diagnoza. Razočaraš se, bada, jel? Jedna operacija, pa ta nije bila dovoljna, pa druga operacija gde je baš bilo onako teško 11,5 sati. I ovaj, i gde sam ja Peđi rekla kao... Ništa, idemo sada. Što nemamo ništa više da izgubimo. Mislim, ono, imamo samo da dobijamo. Dobijemo jedno lepo iskustvo i stvarno jeste. Nismo, da, kad sam pitali kako smo planirali, eto, nismo ga planirali, a negde i jesmo. Nismo krenuli neozbiljno, da nismo bili spremni. Baš smo bili, ono, spremni u fulu, što se svega tiče. Bezbednost, hrana, sve što je moglo da se isplanira, ali nekako nismo mi to pisali. Mi nismo te tipove što pišu. Nego svako je svoju znao neku ulogu i tako smo se uklapali. Uloge su podeljene godinu dana ranije. I onda smo tako i uklapali se u to i on je radio svoj posao da spremi taj brod, da bude siguran, da bude ono, da nam ništa ne fali. Ja opet sam na drugu stranu tu kuhinju sređivala, hranu, da nam ništa ne fali. Koliko je hrane i vode potrebno da se pređe okean? Pa generalno... Ne treba tu puno. Pa zavisi ako imaš debele ljude na brodu, ako jedu puno, ili ako imaš mršave sa dobrim želučanim kiselinom. Nama generalno nije puno trebalo hrane, koliko smo se mi pripremili više onako studiozno, u smislu da ako negde nestanemo, ako ništa, imate svuda hrane. Kad, jedino taj neki najduži period nam je bio 26 dana. 26 dana od Bermuda do Azura. Gde je nama najviše u suštini trebalo i vode i hranu, ali ne u toliko da nismo imali. Nas u jednom trenutku su pitali pa možete da izdržite ako slučajno taj uragan nas još više odvede na stranu da ne možemo da odemo severno. I mi smo mogli da izdržimo. Mi smo izdržali do Crne Gore. Ja sam ovome rekao, imali smo meteorologa profesionalno koji nam je radio tu putanju. I jer mi smo... Ono što je jako opasno bilo, mi smo krenuli u prelazak Atlantika, znači, bukvalno u uraganskoj sezoni, to se ne radi. Znači, niko ne... Pa, znaš, mislim, mi smo svima jako, znamo mi to. Da, ali to su jako, jako nezgodne stvari, jer ti nemaš ti gde da bežiš, bre, od uragana. Znaš, gde ćeš ti da bežiš uragan veličine Evrope? Gde ćeš ti? On se kreće 30 čvorova, recimo 40 prema tebi, a ti ideš 3-4 čvora. A vrti 140-150. Znaš, koja je tvoja šansa da ćeš ti negde da odeš? Jesmo. Da, mi smo nas zakačio prvi uragan koji je otišao na Atlantik je zakačio nas. Nas je on obavestio, kaže, ajde ti kreni krenite vi sa Bermuda, dolazi ovaj Tropical Storm jedan. Don. I dobio ime, znači već je dobio Tropical Storm, dobio ime. To su te major oluje, čim dobije ime, onaj major, znaš. Žensko ime ili muško? Don. Don je bio. Don je bio, bio je muško. Mr. Don. Mr. Don je nama, da. I zadovoljstvo. I on meni kaže, kreni pre nego što se on formira u taj ciklon. Međutim, mi smo izašli i krenuli smo na njega. Pre nego što se on formira, mi smo u njega ulazili direktno, svesno. I on je nas pregazio tu, malo se izbumbeto i i on je otišao gore. Međutim, dobijamo dojavu, beži. Se vraća. Kaže, slušaj, beži na tu i tu tačku, on kreće i staće na jednoj tački na pola Atlantika i trebao bi, jer niko ne zna kako će onda reaguje, jel? Ali, procena je da bi on čak trebao da stane do jedne tačke i da krene na gore. I i prešao je u kategoriju uragana prve kategorije. Ja rekao, baš super. Tek smo krenuli. Znači, treba da završiš odmah putanje. Da. I ništa. Mi smo u stvari bežali od njega. Bežali smo istok, jugoistok. Znači, praktično smo umjesto da se vraćamo, da idemo blago gore prema severu, jel? Mi smo se spuštali prema istoku. Znači, umjesto ovako da idemo, mi smo išli ovako. Znači, i odatle, kad smo došli do te jedne tačke, okrenuli smo se i tad smo bili na toj nekoj polovini
jeli, polovina Atlantika i onda smo ponovo imali da nadoknadimo 700 milja prema gore. Da, mi smo tu izgubili. Mi smo izgubili 7 dana putovanja u pogrešnom pravcu. Obično za između 19 i 21 dan bude taj prelazak Atlantika, ta strana. A mi smo tih nekih 5, 6, 7 dana izgubili na prelasku, na odlasku na istog, east. Da li smo imali neku komunikaciju sa ostatkom sveta? Jasno. No je nama bila sreća. Mi smo imali Starlink, Teslin Starlink, koji je, mi smo svaki dan mogli da budemo u vezi s našima, da se čujemo. Imali smo interneta. Super nam je to. Starlink nam je radio odlično. Nismo imali problema, svo vreme na Atlantiku, svo vreme, bilo gde da smo bili, imali smo pokrivenost mreže. Kada te pitaju ljudi gde si, šta im ti kažeš? Evo me, šta ima? Imali su tracking, tačno gde se nalazimo u određeno vreme. I onda mogli su da vide oni svaki dan gde smo mi. Mislim, gde sam. Mogli su da. A ja nisam mogao da skapiram gde sam tačno. Mogli su da, jesmo. Mogli su da vide, da budu u komunikaciji s nama, dešavao se njegov tata da nas nazove, pošto on pilot i on je to jako... On zna isto meteorologiju i sve. Kod njega imamo dnevnik. Na Viber mi je slao poruke, znaš. Na Viber mi je slao, ej, slušaj, za 2 dana imaš neki front i dolazi. Onda nam je on, javi nam, e, nema vas na trackingu, isključio vam se verovatno na trackingu, uključite ga, i tako ono se obaveštavao sve. Ali, generalno, nije nam toliko teško bilo što se tiče da nemamo kontakt s našim. A te rute kojom ste vi išli, da li je bilo to nekih drugih brodova u slučaju da se desi? Pa nije bilo jedno vreme. Nije bilo. Nije bilo jedno vreme, jedno 10-15 dana nije bilo nikog. Ali generalno smo imali prolaze... Posebno zbog uragana nije nikad bilo. Jeste zbog uragana. Svi veliki brodovi su pobegli. Generalno smo mogli da vidimo te velike shipping... Kad smo blizu shipping lane-a, onda nam pokazuje, vidimo ih i blizu prođu nas. A znaš kako, shipping lane, taj glavni i osnovni ti je... Kad si uz obalu Amerike, kreće se od Kariba, dole od recimo Venecuele, prolazi Dominikanska republika sa obe strane uglavnom i prolazi ovaj, imaš taj Bahama Passage koji ide prema Houstonu, to ti je taj krug, ide gore sever, to ti je sve blizu obale, zato imaju iskopan ICW, to je onaj ceo kanal koji vozi New York, Florida, Texas, znači ceo, do Port Isabela, South Padre Island. A ovaj, i strana Evrope, Afrike, znači ta strana, znaš, oni ne idu dijagonalno ko mi. Pa kad smo se penjali gore prema Azurima, tu nismo nikog videli. Da. Tu nisu bili shipping. Nema tu ni avioni ne lete tu. Avion ti ide gore prema Kanadi. Da, svi idu gde im je uže, manje. Tako da u tom delu nismo nikog imali i ove... Kakav je osjećaj biti sam u sve dobro? Dobar. Pa sve zavisi. Tišina. Nama nije bilo da... Ona spremi hleb, vruć hleb, palačinke. Uštipke. Uštipke. Svaki dan smo nešto. A more, ljulje. Jes. Pa to ptice, nema ni ptice, imaju one okeanske ptice. Dešavalo se da je more jako mirno, znači da nemamo ništa. Jezivo mirno. To je bilo ko staklo. Ko u čaši, recimo, na stolu. I onda, to je neposredno pred dolazak velike oluje. Znači, toliko se smiri, toliko povuče taj pritisak, taj vazduh i sve, da nema tračka ovoga vetra. Bukvalno zapališ cigaru i onaj dim stoji tu. I onda se... Kao neće da ode. I onda znamo da posle jedno dva, tri dana je... To se dva dana nam je bilo tako jako mirno. Bilo nam je 5 dana jednom da smo... jedno 4-5 dana na motor morali da idemo. Morali, jer nismo, morali smo se pomaknemo od njega, od tog uragana, a nema vetra. A on stiže. I mi moramo da se pomaknemo, onda smo koristili motor, ali to je stvarno, smo gledali da ne koristimo motor samo u ekstremnim situacijama, kao tak. Ali smo išli non-stop na jedra i mi smo koristili samo vetar kao naše gorivo. Nismo mi potrošili puno ni gorivo. I nismo potrošili. Mi smo više potrošili u Mediteranu gde smo imali loš vetar. Pa nam je išao u nas i onda nismo mogli... Plina smo potrošili, okrenuli smo sa 1,5 bocom. Od druge boce pola je potrošeno bilo. Da, kuvali smo svaki dan. Da. Ako ne, onda smo imali... Kafe smo kuvali, znači sve je na plin kuvano bilo. Da. Ali trajalo nam je, boga mi, koliko nam je trebalo? Pa trajao je mjesec i po dana. Mjesec i po dana nam je trebalo plin. Na Siciliji smo kupili do puni jednu bocu. Ali generalno, što se tiče toga da, eto,
da kako je na moru, pa tako, zna da vas uhvati baš onako, mene je hvatalo, Peđu ne. Šta? Ali mene je hvatala ona baš tuga velika. Što mi nisi rekla? I pa znaš ti. Mene je znao da uhvati velika tuga, jer tu si nekako sam sa sobom. Nekad mi se činilo kako smo išli bežali, slanili se od tog uragana, pa smo išli u negde gde ne znamo ni gde idemo, ni koliko ćemo ići, ni šta će nas naći, a mirno sve, i onda dođe neka ogromna oluja i ono, nemaš vremena da razmišljaš. A uragan je digao velike talas. Imali smo, nas je generalno pratilo jako loše vreme od same Tampe. Znači, mi smo krenuli od Tampa, Florida, do Kiza, već nam se tu bilo hvatilo loše vreme. Imali smo te, oni to zovu ovaj... Squalls. Imali smo noću po 2-3 squalls. Imali smo udarce vetrova po 70-80 čvorova. Da, baš bilo strašno. Koliko jedara je bilo oštećeno? Ništa. Ništa. Mi smo jako napravio sam 4 rifa na glavnom mainsail. Napravio sam 4 rifa. Nijedno me nije potrebno. Ja i Saša, mi smo šili naša dva prednja jedra, smo mi napravili. Tako da je to super bilo, super su se pokazali. Jako sam zadovoljan s tim. Peđa je tačno znao nismo kad imali, treba, da. Da, tačno, sve je bilo po planu. Trebalo je... Plana nije znao, bilo, ali sve je bilo ostalo po planu. Znao si šta treba. On zna, da, tačno je znao. Da. Pa mislim, rifovanje je najbitnije na brodu. Da na vreme rifujete, pa to da, je... Pa da skraćivanje jedra, znaš, da. I ako mora, ne stignete na što je veći vreme, vetar, manja su ti jedra. Što je manje vetra, veća su ti jedra. Eto, to je cijelo jedrenje. To je priča o jedrenju. Znači. Svako večer smo rifovali jedra na vreme. Ako vidimo da dolazi luja... Ne razmišljaš dva puta. Znaš, ti vidiš nešto dolazi. Jesmo. Imali smo GPS, nismo autopilot. Ne, pitaš za autopilot. A imali smo wind vane. To je mehanički autopilot. To nije električni. Mi smo u stvari ručno bez autopilota krenuli. Tačnije, da. I mi smo tek pred Bermude, znači mi smo vozili preko 1000 nešto milja bez ikakvog autopilota na ruke. Sve vremena. Njemu su bile cele ruke odmah prvi dan oštećenja, zato što je bilo toliko oluja da su mu se sve ruke omekšale. Imao je rukavice, ali rukavice su mu pokidale. Omekšala se, nabubrila mi je koža, znate. I onda su se rane stvorile. A to na vodi... I kanapi su mi isekli ruke. Na vodi ali, to ali ovaj, šta sam te reći? Negde pred Bermude smo popravili taj wind vane, to je bilo super, to kad smo popravili onda smo počeli da uživa. Dobro, da, ali i on je znao da ne vozi. Da, on je znao da ne vozi, a znao je nekad i da vozi. Njega smo nazvali Srba. I Srba je da, bio njemu, naš... Da, njemu to mu ime, nema šta. On je bio naš najbitniji član. Posle Peđa. Ela mu je pravila palačinke u jednom. Ja sam obećavao, molim te, samo vozi. Mislim, vi ćeš iza na ovim snimcima. Mehanički je kao pilot. On, vetar, sa koje strane vetar duva, ti mu namestiš, recimo, ako duva vetar s ove strane, ti mu njegovu pločicu tu gore okreneš ovako, da ako vetar promeni s ovog pravca, on će da dune ovde, ako s ovog, on će da dune ovamo. Svaki put kad se on okrene na neku stranu, on u stvari okrene meni volan, da mu kontru. Tako da on u stvari ovo radi. Predivna stvar. To imaju naš ozbiljni dobar brodovi Srba. Koji idu preko... Englez jedan. Englez. Da, i ovo je Air iz... Dobro, oni su poznati kao pa da. Pa jesu, pa mi kad smo došli na Azure, svi brodovi su imali to. To su ozbiljni brodovi, to su brodovi koji prelaze Atlantik. Ne, bez toga, teško da... Autopilot će da vam se pokvari. Autopiloti se kvare, troše bateriju, troše struju, ne možeš da im veruješ, znaš. Mi smo imali prijatelji koji su... Tako da ja nisam se toliko oko toga, meni je ovaj wind vane bio bitan, oko autopilota, on je super, ali ne možeš sve da imaš. Ti dok sačekaš da sve delove imaš, šta ti treba, neš nikad otići nigde, znaš. Onda, jako puno sve košta. Znaš, sve su to neke cifre, nešto. Na brodu je sve 1000 dolara. I više. Koliko god imaš para, fali. Da god da kreneš, nikad nije dosta. I fali ti broda. Uvek fali malo broda. Fali ti bi još 5 feet. A 5 feet uvek. Opet, da. Koliki god brod, evo sada... A dobro, nije nama falilo. Nije, naše smo, dobro. Mi smo većinu puta proveli u kokpitu, napolje. I eventualno to smo koristili salon. Mi nismo ulazili u sobe, jer uvek je neko na straži. S obzirom da je samo nas dvoje bilo. Onda Peđa, ja ne znam da li on 2 puta 3 sišao dole. Znači, za svo vreme on je bio stalno napolje. Ja sam sva 3 meseca proveo napolje. On je čak i kad sam ja na straži... Koliko ti spavaš na brodu uopšte?
Pa ja sam jako kratko spao. Eventualno dva sata da je najduže nešto bilo. Ja sam znala da spavam, mene on znao da pusti da ja spavam dobro, da ne bi bila nervozna posle. Vidi, meni je bilo jako bitno da je ona okej, da je psihički dobro, a jedino to možda bude kada je odspavala, kad je zadovoljna, jel? Kad ne osjeća umor taj. Generalno taj umor vas baš izlomi. Dugo je to i sedenja. Dugo je to i hodanja po istom. Sve to mnogo. Umor je veliki na brodu. Ali mi smo super, mislim, stvarno super. Super nam je bilo, super smo prošli. Nismo se nijednom posvađali. Nismo se svađali. Pošto na brodu je pravilo da ne jedrate s nekim ako ne možete s njim da budete, jer tu jako nastaju velike. Ljudi se razvode na brodu. Ne samo, dobro, nas dvoje. Pritisak je veliki. Ovako brod zna da baš izazove veliku. Ja sam imala baš velike strahove. Znači, susrećete se sa svojim strahovima u momentu kad ne znate da imate te strahove. To je borba u vama. Borba Peđi isto da on izdrži, da održi celu noć taj brod gde on mora da ga održi fizički. Gde ne može, on sad kao ono spusti kao idem dole. Ne može, mora da budem gore, mora da ga... A ne može da staneš, kao parkiraš da... Meni je bilo bitno da, recimo, kad sam ja ono išao da spavam od 7 do 8, jel? Pa uglavnom kad se smrkne, ja kažem, našla se kad se smrkne. Ta sad pada mrak, ti ideš da spavaš, ti nisi spavao preko dana. Ja preko dana svo vreme pazim na ovo, pazim na ono. Nešto, samo sređuje nešto. Je li se smrklo, eto njega da on odspava sat vremena. Je li on zaspao, sklopio oči. I kad krene oluja, ja idem da spavam. To mi je bilo nešto, evo je oluja. Ne, i ona kao, jesi ti normalna? Oluja je znala da nas uspava. Znala je da nas uspava. I to ozbiljne oluje su znale onako da nas opuste. Ali dobro, mi sve sredimo. Pa da i padne pritisak tad, zna. I koliko je trajao taj put od kad ste krenuli iz Tampe? Tri i po meseca. Tri i po meseca do Herceg Novog. Sa pauzama, sa svim do Herceg Novog. Pa dobro, mi smo ovako, mi smo krenuli iz Tampe 7. maja. Odnosno, bio je Đurđevdan, posle Đurđevdana smo krenuli. Znači, proslavili Đurđevdan u Tarpon Springsu i krećemo. Nama je došao, inače, otac Miloš iz... Videli smo emisiju. Ajde, hoćemo da sedemo. Videli smo emisiju sa vama, da ste imali njega. I mi ga pozdravimo. Ja, baš ga pozdravimo puno. On je nama jako drag. Mislim, baš su nam svi dragi iz crkve. Ali eto, on je došao kada je bila naša slava. Prvi put nam je osveštao brod. Osveštao je brod, da. I on je bio čovjek oduševljen. On kaže, ja nisam još nikad brod osveštavao, a nama je to kuća. Tako da je on nama osveštao kao kuću našu, poželeo nam je sretan put i sve, da bi došao posle isto kad smo mi kretali, još jednom da nas pozdravi, još jednom da provede s nama dan koliko je imao vremena tih sat i po. I osveštao još jednom brod. Tako da mi smo ono bili spremni za plovidbu. Ničega se nismo bojali, jer je bio... I tačno se tako pratio put, kako smo negde, gde god smo ulazili, ulazili smo neki važan datum. Ja jako volim, ja sam tradicionalno, volim te i naše slave i kako se i Uskrs, Božić, sve kako se obavlja. Naša slava je inače Đurđić i mi smo imali ikonu Svetog Đorđa, to je moralo da bude na brodu. Da bi, a Peđa, on je neko ko je jako isto tradicionalno, u smislu tradicionalno staro. Njemu je Perun Sveti Ilija, nešto kome se on molio. I stalno svađao nam. On se stalno svađao. Ja sam se svađao, izvinjavao. On se sa bogovima svađao s njim. Ali vidi, slušali su me i bogovi, slušali su moje dovike, jauke. Da bi mi... ušli na Azure, to je prelazak Atlantika od Bermuda do Azura, ušli smo na Svetog Iliju. Tako da je to bilo baš onako jako bitno za nas i to dobijete značku da ste prešli Atlantiku. Na Svetog Iliju, na Perun. Jesi, na Perun. Da pritom on, kažem, on se svađa s Perunom stalno. A vidiš, ja ga imam istetoviranog ovde, ovo na vratu, to je znak Perun. On je znao da toliko se dalje, da psuje sve moguće Boga. I ja kažem, ja nemoj molim, kažem, ti mene pusti, ja imam s njima konverzaciju. I onda jednom trenutku je stizala ogromna oluja gde smo mi vidjeli da će ona nama jako da nas nauči. Ovo je sad ozbiljno ovo. Da će jako da nas nauči i on je izašao na sred onako to deka gore i Perune, zašto, šta, više ne mogu, toliko je bio umoran. I on meni i psuje sve živo i ja kažem, nemoj molim, ti kažem, idi dole, skini ikonu.
Ja kažem, ja ne mogu da skinem nikad. Svaki dan po 3-4 oluje, ne možeš. Ne može više, toliko smo bili izmučeni. Ja, i šta se desilo, došli su ogromni oblaci. To su ovi oblaci kao što je pre neki dan u Čačku bio, ako si video snimke, kao eksplozija nuklearna. To su kulumci, oblaci koji idu jako visoko gore. Gore se vazduh topao ledi, pada dole velikom brzinom i udara ispred tog oblaka je jako velika brzina, led u visini i grmljavina. Recimo, avion ne sme da prođe kroz taj oblak. Mora da ide oko njega. Ne sme da prođe, ne sme da uđe u njega. Mi smo, znači, bili opkoljeni tim oblacima. Kompletno, pun krug je nas je zatvaro. Tako, su se načičkali. Načičkali su se i povezali su se. I napravio se jedan ogroman. I mi u sredini. I krenulo je da grmi poprečno i na dole. Ja sam tu dobio, ja sam izašao to šta god da je ona rekla, to je istina, ja sam sve živo rekao šta sam imao da zovem i Peruna sam zvao i toliko sam urlao ispred, jer sam morao da se odbranim od svog straha. Ja sam moj strah izvukao sam, njega sam oterao i digao sam tu silu iz sebe kad izvučeš i nebo se pocepa ispred samog broda u oblaku. Pocepa se oluja i napravi se kao da si vruć nož kroz puter provuko i raširi se tačno naš brod da prođe. I ti imaš s obe strane zid i sečen oblak, zid imaš do vrha gore i u njemu imaš, vidiš kako seva. Ja gledam, ja ne mogu da verujem, ja Eli kažem, jel ti vidiš ovo? Kaže ona... Ja kažem, pali brzo, idem. Ja sam napred bio, ona je upala, mi smo prošli kroz to, tu se zatvorilo. I ostalo iza nas. Ja kad uđe, kad se prođe. I mi smo izašli zvezde, normalno, sve je lepo. I ja gledam pakao iza nas.